Dobrodošli u Pretres. Vaš domaćin je Stefan Usiljanin. Večeras moj gost 3 u 1. Pilot, voditelj, glumac. Žene ga obožavaju. Da vidimo ko je. Gledamo profil. Njegova hladna i odbojna spoljašnjost krije izrazitu strast prema glumi, životu i ljudima. Kažu da je srećan i jak, borbeno noseći jedan kamen tereta, svestan je da mora da ceni sreću i ono što mu je dato. Crte njegovog karaktera, boje života i odlike njegove ličnosti su dokaz njegovog trajanja. Nosi u sebi ležernost, širinu, zanesenost sanjara i romantika na jednoj strani, a impulsivan temperament na drugoj. Koliko je ostao svoj i da li je u potpunosti prihvatio onu drugu, primamljivu, ali opasnu stranu javnog posla. Pilot kao glumac u ulozi voditelja. Preko puta mene Milan Kalinić. Dobroveče, dobrodošao. Dobroveče i bolje te našao i hvala na ovoj najavi i mogu ti reći da ne znam da li je neko ovako lepše napravi uvod za intervju sa mnom. Dopada ti se? I dopadaju mi se jako slike koje si našao i izabrao, stvarno. Nekako ja volim, pošto sam ja zaista, sad to nema veze ni s glumom toliko, ja sam i privatno takav bio od uvek. Znaš, ima oni ljudi koji su isti celog života. Jedna frizura, a ja stvarno sam kroz život imao razne faze. Transformacije. Transformacije, da. I onda baš si to dočarao sa ovim slikama i u suštini ovo sve što sam vidio sam upravo ja. Ovo što je ovaj glas pričao, sad ne znam, možda je malo i preterano, ali dosta stvari je istinito. Istinito. Da. Reci mi šta si? Pilot, glumac, voditelj? Sad ću ti reći, pošto su me mnogi pitali baš to i baš su nabrali te 3 profesije. Pored toga što si otac, suprug, sin. Da, ali ja bi za sebe prvo mogao da... Mislim, ovo su profesije, pogotovo gluma i voditeljstvo. Ajde, gluma je nešto i zašto sam se školovao. Školovao sam se i za pilota. Ali gluma je nešto zašto sam se školovao i od čega sam kasnije počeo i da živim. To je profesionalno se bavim time. Voditeljstvo isto, sasvim slučajno. Letenje je neka prva ljubav, ali ono što je moja najveća ljubav i kako bi ja sebe mogao da opišem kad me pitaš šta si. I ako pogledaš sad i moj styling i sve, ja sam sportista u suštini. Sportista? Da. Dobro. Po načinu života, po načinu razmišljanja, po načinu pristupanja životu i situacijama i svemu. Ja mislim da sam u suštini ja sportista. Ti si u stvari umetnik koji živi negde životom sportista. Tako je. Tako je. I sport je tvoja najveća ljubav? Sport i letenje. Ako govorimo o nekim tim drugim stvarima koji nisu ono suštinski najbitnije u životu, a to su porodice. To znači sport i letenje su onako moje prave i velike ljubavi. Sport za nijansu veća, a gluma se desila sasvim slučajno. O voditeljstvu da ne pričam. To je nešto o čemu nikad ni na kraj pameti, ali ni kroz neku, ne znam kako bi ti rekao, to nisam nikad sebe... Video na tom mjestu. Da. Pričat ćemo o tome. Kao u najavi što smo rekli, druga strana impulsivan i temperamentan. Je li to istina? Pa eto, kad sam rekao, negde ste preterali i mislio sam i na hvaljenje, ali mislio sam i na ove stvari. Ja nisam uopšte impulsivan i temperamentan. Naprotiv. Ja baš važim za čovjeka koji je jako trpeljiv, staložen, koji, kad kažem važim za čovjeka, možda ljudi koji me dobro ne poznaju i koji su stekli neki utisak o meni samo na osnovu onog što vide preko televizije, malih ekrana ili na osnovu onog što pročitaju o meni, pogotovo u žutoj štampi, steknu neki utisak. Ali ali bukvalno svakog da pitaš, svakog,
od mojih prijatelja, saradnika, kakav je Milan, svako će ti reći to. Prvo, ja sam izuzetno staložen, temperamentan, ja sam čovjek koji je vrlo lak za saradnju, koji ne opterećuje, koji... Jednostavno, ako se desi da puknem, ako dođe do toga, ali vidi, to je, znaš gde? Znaš kolika je ta granica i lestvica podignuta kod mene, možda mnogo više nego kod svih drugih ljudi. Ali kad se dođe do te granice i lestvice, onda eksplodiram. A da li je bilo ljudi koji su dolazili do te lestvice i granice? Jesu. Vrlo retko. I onda oni znaju i tu tvoju drugu stranu? Onda znaju, da. A da li zna porodica tvoju drugu stranu? Pa moja porodica zna sve strane. Sad sam htio ti kažem, znaš ko te najlakše dobaci do te lestvice? Deca. To svako onaj koji ima decu zna o čemu pričam. Tako da, ali kad su deca u pitanju i kad dođem do te lestvice, nije to baš toliko, jednostavno umem da poludim, ali tu se, ipak su deca u pitanju i ipak su moja deca u pitanju, pa onda vodiš računa o nekim stvarima. Jasno. Milane, otac Aleksandar, majka Boba. Boba ili pravo ime Slobodanka, ali svi je znaju ko Boba. Mislim, Boba jeste nadimak za Slobodanku. I u medijima je znamo kao Boba. Kao Boba, da. Jel' tako? I neka bude Boba. Boba, da. Ne, nego samo da kažem... Da, Slobodanka i Aleksandar. Da. Oni su se razveli posle koliko godina braka? Pa oni su bili u braku... Sad ja ne mogu da kažem, a ja sam bio prvi razred, znači 7 godina. Mislim da su toliko i bili u braku, ali oni su se zabavljali jedno 4-5 godina pre braka. Znači, ali eto da kažem da su bili 7 godina u braku kad su se razveli. Ali razvod mojih roditelja je jedan od onih apsolutno civilizovanih razvoda i najviše zahvaljujući mojoj majci, to moram uvijek da kažem, jer moja majka je jedna stvarno posebna žena. A zašto zahvaljujući tvojoj mami? Pa zato što to i u mnogome zavisi od žene. Kao što sve vezano za kuću i za porodicu u mnogome zavisi od žene. I žene koje to shvate na pravi način, one imaju srećne brakove i srećne i kulturne i dobre razvode na kraju ako dođe do toga. A žena stup kuće? Jeste. Je li to i kod tebe tako? Jeste, sigurno jeste. Jeste, pa da nije tako ne bi ni kuća postojala. Srušila bi se bez tog stuba. Ali žena jeste, to je upravo ovo što kažem. I tako da taj razvod na mene uopšte nije uticao negativno, naprotiv. Čak su neke stvari splasle, tenzija se spustila, a ja sam i dalje imao i oca i majku na onaj pravi način kao da žive zajedno. Jasno. Imaš rođenog brata? Imam. Je li tako? Uroš. Jeste. Čime se Uroš bavi? Uroš je fudbalski trener. On je bio fudbaler, profesionalni, bio odličan fudbaler. I kad kažem odličan fudbaler, skroman sam, ne želim da pretjeram samo zato što mi je brat u pitanju, pa naravno da će svako, ali malo je reći odličan. Bio je talent koji on imao, to je trebalo da izraste u baš vrhunskog svetskog fudbalera, ali glava malo luda, ne fudbalska. I onda je to malo pokvario sve i taj svoj talent. A sada je fudbalski trener. Još talentovaniji nego što je fudbaler. Ali dobro, za to ima vremena i da se pokaže i za to nisu ni godine važne ni to, tako da... Jasno. Rođenci 21. septembra 72. godine. Mala Gospojina. Mala Gospojina. Eto. Kažu ljudi koji su rođeni na crveno slovo da su srećni ljudi. Jesi srećan čovjek? A Mala Gospojina je baš veliki praznik i ja mogu to da potvrdim iz svog. Jeste, jako sam srećan i zahvalan na svemu. Ok, pričat ćemo i o tvojoj sreći, o svemu. Promenio si 3 osnovne škole i 10 krajeva grada. Lepo si se spremio. Hvala. To je s jedne strane jako stresno za decu, ne samo za decu. Kažu da je selidba u vrhu stresova životnih, a ja sam se stvarno puno selio. 10 krajeva grada, možda i još više stanova različitih.
i 3 škole. Zato što moja majka je bila privatnik, moj otac je radio, nije radio u državnim firmama, radio je u raznim privatnim, nisu bili članovi komunista, niko u mojoj porodici ni široj, tako da nisu mogli da dobijaju stanove, niti od firmi, nisu radili u državnim firmama. Mama je bila po zanimanju frizerka. Frizerka, da, privatni frizer. Jedino, znači, mogli su sami da naprave, što su na kraju napravili, ali dok nisu napravili kuću, mi smo se tako selili. Između ostalog sam promenio i 3 osnovne škole, ali to sad iz ove perspektive kad gledam, to mi je jedna od najvećih bogatstava koje sam stekao. Puno, ajde ne mogu kažem prijatelja, nisi mogao sa svima da postaneš prijatelj, zato što sam se na nekim mestima kratko zadržavao, ali puno poznanstava, puno ljudi. Ja mnogo ljudi sad znam, baš sam nešto pravio jedan eksperiment kad sam postao popularan. Naravno da sam tek tada sticao i poznanstva. Međutim, pravio sam onda u jednom trenutku, krenem recimo u grad i sad kažem, ajde da vidim koliko će ljudi da mi se javi, koji bi mi se javili inače i da nisam popularan, a koliko mi se javljaju sad zato što sam, zahvaljujući tome što sam popularan, pa sam ih upoznao. I mogu ti reći da je veliki, veliki broj, sad ne znam da li je bila većina, ali bukvalno je tu bilo, znači, ljudi koje znam i od ranije sa raznih, i iz sporta, i iz škole jedne, druge, treće ili četvrte, ili iz kraja, ili tako da je to jedno veliko bogatstvo. Ja stvarno znam puno ljudi u ovom gradu. Negde sam pročitao da te, kako ti kažeš, popularnost trefila u 30. godini. Jeste. Je li tako? Da. Je se promenio Milan danas? Ne. Ja se nisam ni tad promenio. Ja sam imao tačno 30 godina kada se desio leteći start. I ja sam bukvalno doživeo, ali bukvalno, ono kad kažu popularnost preko noći. Znači, danas sam Milan Kalinić, običan dečko, glumac, ali neafirmisan i običan. Uveče se emituje prva epizoda letećeg starta. Ja sam sutradan u histeriji ljudi. Ne znaju još moje ime, pa sam u početku bio evo ga leteći. Ali to je preko noći kad se pojavim. Znači, to je interesantno. Posle druge epizode, gde su ljudi tek potvrdili to sve što su stekli ili mnogi koji nisu gledali, čuli, podgledali. Posle druge epizode, a druga epizoda me zatekla na Kopaoniku. I to mi je došao kum moj koji je pilot u Nemačkoj. Inače smo kumovi iz Pilotske akademije. Tu smo se upoznali i postali prijatelji za sva vremena i kumovi. I moj kum je došao u Beograd. Prva epizoda se desila. On otprilike čuje sve šta, kako, dolazi ovde. Kaže, ajmo kume na vikend na Kopaonik. Ja kažem, ajmo. Na Kopaoniku, dok smo na Kopaoniku, emituje se druga epizoda. I posle druge epizode mi izlazimo na skijanje, uveče izlasci po kafićima. Ljudi prilaze? Ma ne prilaze, ja ti kažem, to je, nije to sad, kad ti kažem popularnost, to je bukvalno, ljudi sad i ne znaju, zaboravljaju to. Ja sam, ne samo tad, posle pogotovo u narednom periodu, ali to je bila jedna neverovatna, ne prepoznatljivost, ne sad ja sam, nego ljudi su me stvarno, velike većina baš voleli, obožavali. Pa kaži slobodno, čoveče. Bili srećni kad me vide. I to je recimo bukvalno bilo na Kopaoniku. Znači ja se pojavim. I za mene je to bilo iznenađenje. A za mog kuma tek, znači on je bio... Kume, šta bi? Kume, ko si ti bre? Šta je ovo? Šta si ti? Šta se desilo? Ali ja sam imao tad 30 godina već. I kažem ti, ja sam imao jedan život normalan, nisam sada, nije me, ja sam sve na vreme i radio i izlazio i imao i devojke. Jeste da popularno sada donosi nešto na nekom totalno novom nivou, ali nisam ja bio ni življen. Drugo, dovoljno sam bio i zreo i svestan da to podnosim na pravi način. I ima jedna rečenica koja je apsolutno istinita.
evo ja to sad mogu da kažem sa velikim iskustvom svega što sam proživeo. To koliko god zvuči ovako kao kliše i to, ali to je stvarno velika istina. Popularnost najmanje menja tebe. Popularnost menja ljude oko tebe. I to je istina. I sad oni se promene i onda oni emituju to na tebe kao da si se ti promenio. Ko se promenio u tvom slučaju? U kom smislu? Pa ne, evo daću ti primjer. Ne mora sad neko konkretno, daću ti primjer. Ja sam do juče neko koga niko ne zna ništa o meni. Dešava se leteći start gde te ljudi upoznaju i zaljubljuju se u tebe. I sad ja recimo uđem u restoran, diskoteku, banku, prodavnicu i svi skaču, oduševljeni su što me vide i svi žele da me učine. U diskoteci, restoranu, daju mi najbolji restoran, trče svi u banci, hoćete preko reda, hoćete jure oko da vam učinim. I sad neko gleda sa strane i kaže, vidi ga ovaj Kalinić, glumi zvezdu. A ja ne glumim zvezdu. Mene je čak sramota. Meni je čak i glupo. I oni kad me zovu, dođite vamo, ja kažem neka. Ali ljudi to vide i prenesu to na mene. A niti sam ja i tražio, nego ja bukvalno stojim. I sve se dešava oko mene, ništa ne tražim. I neko gleda sa strane i kaže, a vidi ga, ovaj sada postoje, do juče je bio, sad je sad odmah, on mora ovo, ne. Ali zamisli sad i kad ti neko dođe i ukaže ti, pa ti ne možeš sad da ga, da moraš i njemu da iskažeš neko poštovanje što se trudi oko tebi. I onda je to takav balans. Ti si u stvari od jedan put se nađeš u situaciju ako si normalan. Mislim, pričam o tome ako si normalan. Ako te sve stvari pogađaju i obraćaš pažnju na to. Ja sam uglavnom sebi uvatio da sam ja stalno u nekom balansu i borbi da i zadovoljim i ove, a da ne povredim ove, znaš, i onda shvatiš da su to strašno opterećujuće stvari vezane za popularnost. Naravno da je svaka popularnost dobra u suštini i mnogo više ima pozitivnih stvari i lepo je. Ali hoću da ti kažem, to je prava stvar. I onda ljudi na taj način, i onda kažu promenio se. Ma nisam se promenio. Promenili su se okolnosti oko mene i ljudi oko mene, način na koji me oni doživljavaju i vi sad to projektujete na mene. Nije to uopšte tako. Anoniman Milan Kalinić u Jezdinoj kafani kao konobar. Da. Jesi tada bio anoniman? Tad sam bio, da. Tad sam bio neki glumac koga ne znamo ni ko je ni šta je. Koju jednu jedinu stvar pamtiš iz Jezdine kafane? Pa znaš šta, znaš šta mi je recimo utisak? Utisak mi je što sam imao scene s Draganom Nikolićem. Pritom Dragan Nikolić je čovjek koga ja znam od malena, s kojima sam, je li on prijatelj mog oca bio veliki. A koja je to priča vezana za Dragana i tebe, nešto oko rođendana? Šta je bilo? Pa to je jedna od najboljih priča. Eto, mislim, Dragan Nikolić, i onda sam doživeo s njim i da igram. I, eto, to pamtim, ali pošto je moj... Išli smo negde na put po Srbiji, moj otac, majka, brat i ja, i svratili smo neki manastir da vidimo oni, da nam pokažu neki lep manastir. Ne mogu da se setim koji, nije ni bitno za ovu priču. I uglavnom sad ulazimo u crkvu. To je možda naš prvi ulazak u crkvu. Mali smo bili. Moj burazer 3 godine, a ja 4,5. On ne pune 3, a ja 4,5 ne pune. I oni nas sad sve uče šta se radi u crkvi, kako, zašto se paljenje sveća i kažu nam gore se pale za žive, dole za mrtve. I mi tražimo sveće, upalimo za žive, pale i oni, ali mi palimo i 2 sveće za mrtve. U tom trenutku mi nemamo nikog mrtvog, ni u familiji, ni bliski prijatelji, nikog. I moj otac i majka gledaju i kažu, čekajte, ste shvatili, dole se pale za mrtve. Da, palimo za... Pa za koga palite? Za Prleta i Tihog. Jer su otpisani u to vreme bili na nivou, sada ne znam ko je, na nivou prijatelja. I Prle i Tihi su bili naši bogovi. I mi palimo za Prleta i Tihog. I moj otac
prvom sljedećom prilikom u druženju sa Draganom Nikolićem to mu ispriča. Dragan Nikolić se oduševi i kaže, brate, pa daj bre da ti upoznam decu konačno kad su takvi genijalci. I on kaže, super, evo ti sad prilika. Mlađem sinu je rođendan, slavimo mu rođendan, dođi na rođendan. Ja neću ništa da im kažem, iznenađenje, važi. Puna kuća dece, tad su se rođendani slavili i on me gleda onako, kaže, kakva puna kuća. Tad su se rođendani u kući slavili, ne u igronici. Puna kuća dece, sve sendviči, ludnica, trčimo, zezamo se. U jednom trenutku zvono, naravno mi smo zaigrani, niko zvono. Moj ćale ode, vidi kroz špijunku Dragan Nikolić, kaže, ajde, gosti, mi, dobro, idi ti otvori. Ne, morate vi da otvori sad. Prekidamo i sad sva, znaš kako to ide, sva deca odmah idu svi zajedno da vidimo ko je. Moj burazir, naravno, prvi jer je slavljenik. Otvara vrata, na vratima Prle. Sad ne znam kako ovim mladim ljudima da objasnim, kao kad bi se danas pojavio, ne znam, znaš, niko nema, danas nema toga da si oduševljen nekim kao Prle, ljudi, Prle na vratima, to je. Sa ovolikim poklonom. Šta je doneo tada? Helikopter neki ogromni, to nikad nećemo zaboraviti, ni brat, ni ja. Ogromni sa neki, pa se on upali, pa se vrti. Ali uglavnom, Prle na vratima. Mi smo... Ne, ali vidi, sva deca, ne pomeramo se. On ulazi, mi ne možemo. Znači, mi smo hipnotisani. On se sad tu pozdravlja, seda. Naravno, vrlo malo nam je trebalo da se opustimo. Sljedeća scena, evo ovako, ova fotelja, ovakva. Sedi Dragan Nikolić u fotelji i ovako, ne preterujem. Jedan klinac ovde, jedan ovde, jedan ovde, jedan ovde, jedan ovde, jedan ovde, jedan ovde. A ono kad si ubio onog Nemca, a kako si ti, a jesi se uplašio, a kad ste krenuli tih i ono, i brate, a on... Gledaj, posle pola sata, gola voda, mrtav, ustaje, dolazi ko mog ćaleta i kaže, sad si me pozvao na dečiji rođendan i nikad više. Ovo je pakao. I odlazi. Ali uglavnom ta uspomena, znači, ne da nam je ulepšao detinjstvo ili neki period mali detinjstva. Mi smo na osnovu tog događaja živjeli narednih 4-5 godina. To je bilo nenormalno. Upisuješ Petar Drapšin srednju školu, ima i razlog, je li tako? Jeste. Dobro. Da ovdje napravimo kratku pauzu. Ajmo da mi vidimo prvi naslov, pošto pominjemo školu i to. Ali može? Ajde, može. Mediji su o tebi pisali sve i svašta negde. Ja sam nešto najzanimljivije izvuko i baš hoću da potvrdiš i da demantuješ večeras. Da vidim, pisali su svašta, tako da... Kaliniću, da li si spreman? Jes. Ajmo, idemo na prvi naslov. U školi nije bilo devojčice koju nisam štipnuo. Milan Kalinić izazvao buru zbog kontroverzne izjave. Twitteraši ga urnisali. Jeste. To je skoro bilo. Pa vidi, to ti samo govori i dan danas stojim iza ove izjave i ona je apsolutno tačna. Kad kažem tačna, to je deo jednog normalnog odrastanja bio. I to je sve ono, sad možemo ti ja da uđemo u dubiozu oko svega ovog, ali to treba bude posebno jedna emisija. Ali hoću na brzaka samo da kažem i objasnim. To je to licemerstvo u našem društvu i našem odrastanju i to je to što sve stavljamo u isti koš. I baš zbog toga što je sve u istom košu i ono što je stvarno loše i ono što je, ako govorimo o ovim stvarima, dečački nestašluk. I ono kad je neko stvarno agresivan nasilnik i bitanga i ono kad je neko dečački nestašan pa prolazi kroz sve ono što je normalno i da se potuče sa drugom. I kad to sve staviš u isti koš, kad napraviš od toga jedan mulj i kad je sve isto, ti onda u tom mulju ne možeš da razaznaš pravog nasilnika od dečijeg nestašluka. Pravog silovatelja od onog koji je prolazio kroz pubertet pa su ga hormoni pičili pa je pravio dečačke greškice. Sve je isto. I onda ti nasilnici, silovatelji, budući naravno, i ti stvarno ta deca koje nose to neko, koliko god je to strašno reći, koje nose to nešto loše i zlo u sebi, oni se u tom mulju ne vide.
A svi smo prolazili i svi koji smo imali normalna detinjstva, sećamo se šta smo se radili i šta je sve bilo normalno. I niko nas zbog toga nije osuđivao. Naravno da su to bile greške. I naravno da ti ne učiš, ali kad praviš greške, kad im je vreme i kad na tim greškama učiš, konkretno ako uzmemo ovu moju izjavu, ako tad praviš u 5. razredu osnovne škole, ako praviš greške, jer moja izjava je bila u 5. razredu, tačna izjava, u 5. razredu, znači nisam govorio o 8. razredu, o srednjoj školi, kad su već ozbiljne neke, nego kad imamo 11 godina, kad u 5. razredu praviš neke greškice i kad na njima učiš i kad učiš o muško-ženskim odnosima, šta je ispravno, šta nije, da prepoznaješ znakove koje ti devojčice šta može da ih povredi, a šta ne. Kad one uče kako treba da se ponašaju, ako daju pogrešan signal kako dečak može da odreaguje, ako se to tad nauči na vreme, onda ne možeš da praviš greške sa 30 i 35 godina. Jesi ti naučio tada? Pa naravno da sam naučio. Ako ovo pripisuješ dečačkim nestašlucima, je li ima danas tih dečačkih nestašluka? Jer danas možeš uopšte da nazoveš to tako. Pa sad ne znam na šta misliš. Ako nisam dete, to ne može da bude dečački nestašluk. Ali... Pričam ti za taj period, kad neko ko je sada u 5. razredu. Tvoj sin, imaš sina, na primjer. Ja imam i ćerku. Evo ti to još bolji primjer. Imam i ćerku. Ja sam i rekao, to su isto bili komentari, ljudi valjda ne znaju, ne moraju ni da znaju. Pa, drugačiji bi pričao da imaš ćerku. Pa i onda je bio jedan komentar devojke neke, zbog takvih kao što si ti sam ja imala traume. Zbog takvih kao što sam ja nije imala sigurno traume. Ja sam bio omiljen među devojčicama. Ja sam bio od onih dečaka kada majke čuju idem s Milanom, spokojne su i kažu ako ideš s Milanom, onda idi. Zato što to što sam ja rekao šta sam radio, zato što je to upravo to, dečački nestašluk. Ali ja sam devojčice poštovao na pravi način. Ja sam naučio da ih poštujem kroz sve to što je deo odrastanja. I sad ti kad bi pitao sve moje koleginice, i voditeljke i glumice, sve do jedne, da ti kažu kakav je Milan, mislim da bi ti rekle da bi ti hvalospevi, ja sam ubeđen, to mogu bi ruku ispod giljotine dam. Znam. Da bi išli dotle da bukvalno nema drugog muškarca kojeg bi više ishvalile. Ali to je ono što sam ja upravo hteo da kažem. Pa ja sam baš zbog toga, pa ja sam sa svim tim devojčicama koji sam jurio kroz školsko, koji su na kraju krajeva i želele da ih ja jurim, koji su slučajno bile baš toliko spore da ja mogu da ih stignem. Pa to je sve jedan odnos normalan, gde i one i mi učimo o svemu i svačemu. Pa one su me najviše volele. Tada bio nestašluk, a danas to pripisuju nasilju. Ne. Pa naravno, ja ti to i kažem. Ti moraš da paziš neke stvari. To sve što sam ja radio, to nije u redu. Kad pogledaš generalno, priđeš i štipneš nekog. Ali kad si dete, moraš da imaš razumevanja za to, govorimo o odraslima. Moraš da shvatiš zašto to i iz čega to ide. Moraš da shvatiš da i devojčice se igraju malo, pa i devojčice to že... Pa evo ja sad opet pitam ko bude sve ovo gledao. Dobro, tada devojčice nisu to doživljavale kao traumu. Pa ne bi ni danas doživljavale. Šta misliš, sad su se promenile, nego su naučene od ovog sistema, od roditelja, naučene su da je to sad kao trauma. Pa sad i kad prijave, one to prijave više zato što eto to tako treba. Čuli smo, vole deca da se igraju odraslih, razumeš? I ona je sad čula negde da je to sada seksualno zlostavljanje i to će se desi, nikakvu ona traumu realno ne, ali će da prijavi, evo ja sam seksualno zlostavljan, da bi bila važna. Zato što smo ih mi zbunili sa svim ovim. Zbunili smo decu, zbunili smo. Pa zato se sve ovo i dešava. Nije ovo sada da kažeš da sve ide na bolje, da je sve manje nasilja, da je sve manje, da su deca divno. Ne, sve gore i gore. Znači, grešimo. Ali grešiš ti kao roditelj? Naravno da grešim, pa roditeljstvo je najteži posao. Naravno da grešim, ali sad ću ti reći jednu drugu stvar. Grešim mnogo, mnogo manje nego drugi ljudi. Tvrdim to. A znaš zašto? Zašto? Zato što je roditeljstvo egzaktna nauka, koliko god je teško i komplikovano, ali egzaktna nauka u jednoj stvari. Pogledaš decu roditelja
I jasno ti je da li roditelji greše ili ne greše. Kad pogledam moju decu, ne ja, svako, ne ja sad kao roditelj pričam o moje deci, nego ja govorim o onome šta o moje deci pričaju drugi. Na kraju krajeva i ono što ja vidim, ali roditelji često mogu da budu zaslepljeni. Ja nisam od tih roditelja. Kad pogledam rezultat, onda ja tvrdim, ja sam roditelj koji i tekako greši, mnogo greši. Nema roditelja koji ne greši. Zato što je roditeljstvo najlepši, ali i najteži posao. Ali grešim mnogo, mnogo manje od drugih. Sa Sandrom si dobio Teu i Vuka, je li tako? Da. A reci mi, jel ti Teu i Vuka vaspitavaš na neki način kako su tebe Slobodanka i Aleksandar vaspitavali ili nešto modernije? Identično. Identično, zato što gledam u šta sam ja izrastao i u šta moj brat. Zato što, i to je opet, mogu da kažem, najviše zahvaljujući, naravno veliki udeo ima i moj otac po milion stvari, ali najviše zahvaljujući moje majci. Jer je ona jedna specifična žena koja je tako ultra i ispred svog vremena uvek bila, pa i sad kao baka je ispred svog vremena. Jedna mladalački izgledom i duhom i modernim. Čudo žena. I ona mi je bila model i uzor. Evo sad ću ti reći o čemu govorim. Moja Tea sada, ćerka, govori, ja ću da vaspitavam moju decu kao što je tebe, tako ona nju zove baba Bobićka, kao što je tebe baba Bobićka. Ja bih volila da bude majka kao što je baba Bobićka majka. I onda ja se trudim da budem ta i mislim da uspevam u tome. Zašto? Što dobijam tu potvrdu od Teje. Govorim namjerno o Teja, jer je Teja već zrela devojka, skoro 16 godina. Vuk je još mali. I Teja kaže, ti i baba ste totalno, kaže, jako ste slični i vi, vaš način, ona to obožava. Ali to je, kako da ti kažem, to je jedno... A čekaj, Milane, koliko je teško da danas ova nova savremena deca, savremene generacije i sve to što se pripisuje tome, koliko je teško da ti vaspitavaš na način na koji je tebe Slobodanka vaspitala? Nije uopšte teško. Znaš u kom je smislu teško? Sad ću ti reći. Prva jedna stvar, ako sad pričamo o ovoj temi i dalje, a ti sad sa svojim pitanjima insistiraš na tome, pa mi sad dozvoli da sve ili, da kažem ako, 99,9999% ide iz porodice. Slažem se. Znači, ko kaže, ali televizija, utica ili ovo, to su alibi priče. To nema veze sa životom. Kada vidiš neko dete kako je, to je zato što su mu ili roditelji takvi, ili se nisu bavili s njime iz raznih razloga. Nisu stizali, nisu hteli ili nisu znali. Nisu hteli je najgori i za to nema opravdanja. Ali nažalost ga ima. Nisu stigli, to moramo da razumemo. Ja stvarno gledam u ovo teško vreme, ljudi se bore, snalaze, rade, ne stižu. Jednostavno ne stižu. Mnogi su svesni toga i krivo im je. I svesni su da su deca ostavljena i gledaju kako im deca idu nekim pogrešnim. Zato što sam pričao s takvim ljudima, pa znam. I svesni su, ali kaže, Milane, ne mogu da ispravim. Jer moram da ostavim posao, ako ostavim posao, mi se vraćamo opet u bedu. Ja moram da radim zbog njih, ali vidim da ga vaspitava nešto drugo, da li škola, društvo, ulica, televizija, nije bitno, ali ne sviđa mi se to u šta raste. I to je strašno. I strašno je za jednog roditelja kad je svestan toga. Ali sve ide iz porodice. I sad ti meni kažeš da li je teško. Nije teško. Ako se baviš svojim detetom i ako uživaš u tome i ako, hvala Gospodu Bogu, imaš sreću i imaš vremena za to, ti moraš da ga koristiš. Ja ko svoje dece, ali bukvalno, vidi, to moraš da shvatiš, bukvalno ne prepuštam milimetar i sekundu slučaju. Znači, vidim zrno problem, nešto što, vidi, ne da nije kod drugih, znači zrno ovako, nešto što je na prvi pogled nebitno i u suštini je, ja na to reagujem. Na to, a da ti ne pričam o malo krupnijim stvarima. A jesi strog prema
Teji, na primjer, sad ima 16 godina, verovatno izlazi sa drugaricama, verovatno voli da ode na piće, da se druži, pa možda prva ljubav, prvi momak. Sve to ide negde normalno svoje. Koliko si strog u tome? Pa u tome nisam strog. Vidi, to sad ljudi isto pogrešno... Ti razgovaraš u stvari na te teme. Ne da razgovaram, nego, evo sad ću ti reći, pritom, to se još kod te nije, te moja ne izlazi nigde. Sad je krenula u prvi srednje, sad je stekla novo društvo, oduševljena je novim društvom, puno vidim drugari i sad je počela malo prvi put u životu. Znači, u osnovnoj školi, znači, ne u osnovnoj školi, do 1. septembra sada, evo, do 1. septembra ove godine, ja nisam mogu iz kuće da isteram. Ni Sandra, ni ja. Čak smo u jednom trenutku došli u situaciju da ono se pitamo da nema nešto skriveno majku mu, da nije... Onda sam iz zezanja prišao jedan dan i rekao sam, Teja, nemoj ono da ispadne, nismo razgovarali s tobom dosta, evo, pitate tata sad, nema neki problem, nećeš da nas pobiješ sve u kući na spavanju, ono, pa se ispostavi. Ona kaže, daj bre, tata, bre, ajde bre, si normalan, ostavi me na miru, volim da sam u kući, ne ide mi se nigde. I jednostavno, znači, shvatio sam, nije niko inspirisao, ne voli da bude u kući, uživa, što je negde i lepo, znači da je kuću doživljava kao neko svoje mesto, sigurno. A je li se ona ponosi time što je otac javna ličnost i je li koristila nekad to? Ne, uopšte. Znači, moje deca su... Ali samo da ti završim ovo, molim te. I ona je sad počela malo, ali kad ti kažem izlasti to ne uveče, nego eto, posle škole, tata, idemo do, ne znam, sednemo do ovde, popijemo piće, može. Čak ima i neki dečko sad, malo joj se sviđa, ali hoću da ti kažem, ona sa mnom sve priča, to je stvar poverenja. I zašto bi ja branio? Ako mi ona kaže, idem tu i tu, sa tim i tim, kad se vrati, ispričam i radila sam to i to. Čak, znaš šta mi je potvrda svega toga da ona i ja imamo jedan odnos koji je baš onako otvoren. Kad mi je to 4., 5. dan zvala me iz škole i pričala mi neke stvari, kaže, tata, sve drugarice oko mene su me pitali s kim pričaš to. Jer kad sam rekla s tatom, one nisu mogle da veruju. Pritom to su sve, kako ti kažem, devojčice onako iz nekih modernih, normalnih porodica, ne iz nekih primitivnih. Kaže, ti s tatom ovako pričaš i ovako imaš otvoren odnos s tatom. Sad je moj Teji to bilo čudno, jer njoj je normalno. Njoj je to normalno. Kaže, da bre, što? Kaže, pa kaže, tvoj tata je kraj. Da. Razumeš? A čekaj da ti postavim samo ovde, idemo još jedno pitanje u vezi dece. Roditelji ili prijatelji? Naprimjer, imam puno gostiju je bilo kada kaže ja sam sa mojom ćerkom kao prijatelj. Budalaština. Ovo što te ja imamo, to je... Roditelj ćerka. To je otac ćerka. Naravno. I to treba da ostane. Mi nismo prijatelji. Ja ću da budem za nju tu više nego bilo koji prijatelj. Ja ću da je saslušam bolje nego bilo koji prijatelj. Ja ću da joj pomognem uvek više nego koji... Ja ću da je volim. Nema osobe na ovom svetu koja može da je voli više od mene. Ali to... Ja sam joj otac. To si mi sve rekao. To mi je potpuno jasno. I još jedno pitanje. Da li si nekad iz pedagoških mera udario svoje dete? Jesam. Je li to dobro? To je fenomenalno. Fenomenalno. Jer... Ti sada kad kažeš udario si svoje dete, jesi udario svoje, jesam. I sad ljudi odmah, to je ono što kažem, stavlja se sve u isti koš. Ja potpuno znam šta ti pričaš, ja znam kako su mene. Ne, ali ja ovo ne pričam zbog tebe. Pričaš da zbog gledalaca. Ja pričam sad, objašnjavam, zato što u ovom svetu današnjem, pogotovo Srbima ovde, treba sve da se objasni. Neću sad da kažem da smo ovakvi ili onakvi, neću da vređam. Ali nama treba sve da se objašnjava. Treba... Kad mi to kažu, ali razgovaraš... Šta razgovaraš? Šta razgovaraš? Deca kad su mala, njih ne vaspitavaš. Mislim, to se zove vaspitanje, ali vaspitavaš je, ali na koji način? Dresurom. Znači, decu dresiraš kad su mali. Ne može dete da razume neke stvari, nego ga dresiraš.
Znači, stvar ponavljanja. Da bi kasnije mogo da razume. Da bi ušlo u glavu i da bi kasnije, naravno. Jasno. I onda kad vidim da neko sa detetom od 4, 5, 6 godina razgovara na visoko umnom, filozofskom, akademskom nivou, a dete posle 700 uradi istu stvar, pa ti opet, a ono posle 7 i ništa se promenilo nije i dalje maltretira sve druge oko sebe, drugi ispaštaju, ali ti si vrhunski roditelj, ti sa svom detetom samo razgovaraš, jer znaš da vaspitavaš, a ja sam idiot koji ne zna. A opet ti kažem, egzaktna nauka ima svoj rezultat. Pogledam moju decu i pogledam tu decu koji roditelji nikad nisu takli u životu i ti me pitaš, je to dobra stvar? Ja kažem još jednom, fenomenalna. Okay. Jer i moja deca, mene, i Teja i Vuk, mene, vole najviše na svetu. Izjavio si jednom da je gluma... Jel mogu malo vode da popijem? Ne možeš. Naravno. Izjavio si jednom da je gluma dosta šizofren posao. Pa kako nije? Ok, samo mi reci ili jeste? Apsolutno. Jeste. Ajmo onda na sljedeći naslov. Može? Šta, na sljedeći naslov? Da. Ajmo. Počeo sam da izbjegavam i mrzim ljude. Kalinić je o privatnom životu. Ćutljiv sam, volim da budem sam, a to je sve zbog posla. Da. Da li ovdje aludiraš na glumu ili na voditeljstvo? Više na voditeljstvo. Više na voditeljstvo. Zato što sam kroz svoju karijeru koja traje već dugo, 20 godina, u stvari traje više, ali ajde, ja govorim uvek ovaj deo od kad sam postao popularan, ali pre toga sam imao i predstava i stalno moraš da i celog života to radim. Ja sam takav i privatno. Ali da sam ostao samo privatno, da sam se bavio nekim drugim poslom, nego privatno, još plus moraš u svom poslu da budeš duhovit, interesantan, žovijalan, nasmejan, vispren, da se zezaš, da praviš i budalu od sebe nekad svesno, nekad sklizneš pa i nesvesno to uradiš, ali uglavnom moraš da si stalno i da pričaš. I onda, posle godina i godina takvog posla, ti jednostavno, kad ostaneš sam sa sobom privatno, ti ne želiš više da zabavljaš drugi. Jesi sam sebi najbolji sagovornik? Pa, jesam. Milijarde monologa sam obavio sam sa sobom i mogu ti reći da su odlični bili. I onda jednostavno želiš da ćutiš. Želiš da tebe drugi zasmijavaju. Želiš da sedneš, evo ja bih sad najviše volio da sedim, a da ste vi toliko interesantni ovde, svi duhoviti, a ja samo da vas gledam i da umirem od smeha. Ja stvarno vapim za tim. Ne mogu više ja da... Znaš, mnogo je. I onda... Ali to je tvoj poziv, to je tvoj put. Ti si birao to. Ne, ali ti kažem, ne moram i privatno. Ja ne govorim za poslovno. Ja znam da moram poslovno. Ali onda privatno ne želim to. Privatno želim da ćutim. Pa je li tako privatno danas? Pa uglavnom. Uglavnom. Baš kad se... Moram da imam inspiraciju. Ali nekad sam patio i od toga, pogotovo kad sam postao popularan, pa znam da ljudi od mene očekuju da sam i privatno to što sam i na televiziji. I onda kad si mlađi, kad tako imaš tu potrebu da se svima dopadneš, onda, sad više nemam tu potrebu. I onda sam sad čak nekad i namerno, i kad ne bi bio takav, kad bi možda i pričao i element, ali namerno neću. Ćutim. Hoću baš da me doživiš kao drživo. A vidi, ne da nisam. Ma nemam veze s tim, ja nisam to, ja sam, ali... Dobro, mišljenja su jako podeljena. I ajde sad pričam opet... To su predrasude. Kad kažeš mišljenja... Predrasude, slažem se. Aha. Verujem da nisi popričao ni sa kim koji je baš sa mnom radio, koji me dobro pozna ili privatno i ovako, i da ti on rekao, Milan je drž. A, to nisam. Pričao sam sa ljudima o tebi, ali... Ne, ali to kad ti neko kaže, to je utisak. Kao što može ovaj dečko da ima utisak, ovaj gospodin za kameru, oni mene poznaju. Mogu da imaju neki utisak koji su stekli. Ali ja ti kažem da pitaš sve one koji me dobro poznaju, niko neće da ti... Zato ti kažem, to su predrasude. Jasno. Napravljena slika. Odličan šlagvort za sljedeći naslov. Ajmo. Bahato ponašanje Milana Kalinića. Komšije otkrile koliko je nadobudan i neprijatan. Prođe pored nas kao pored turskog groblja. To je to.
A pritom ovo je budalaština. I moje komšine, da pitaš, pogotovo komšije iz zgrade. Ovako su, a komšije iz zgrade nisu nijednog pitali, jer moja zgrada je mala, ima 10-ak stanova. I baš to kad se pojavio, ja sam rekao, jel vas pitao neko? Ma kaže, niko, nijednog komšiju nije pitao. Znači, ovo su vjerojatno neke komšije tu, iz nekih okolnih, ako su pitali koja. Ali evo, uzmemo da je istina. Znači, to su opet komšije koji me ne znaju. To su opet predrasude o kojima se priča. Predrasude, da, oni me ne... Kako oni mogu da kažu? To što sam prošao, zamisli sad ideš ulicom i otišao si dalje od ulice, pa sigurno se tamo nekom ne javiš. Javiš se tu oko kuće, komšija, možda zgrada, čim odeš malo dalje, prestaješ da se javljaš ljudima, je li tako? Ja ne znam da neko ide gradom i javlja se svima. I sad je neko to mogao i tako da kaže, eto, zato što oni mene svi znaju i onda, znaš, tu stekli, mi ga znamo, komšija nam je, a on se nama ne javlja. A ja nemam pojma, recimo, da mi je on komšija. Da ste komšija. Da. I on, eto, to ti isto, to je klasičan primjer. Ali te zanima šta ljudi misle o tebi? Nekad me je zanimalo, danas ne. I kad ti to kažu ljudi koji su već dugo popularni kao ja i koji su ušli u neke godine, to je apsolutna istina. To nije foliranje. To ja mogu, jer ja znam iz svog ugla. Ti kad si mlad i kad tek krećeš, to je sve novo za tebe. Dobro. I onda ti je stalo tako, eto, da svi imaju, pogađate sve. Kad neko ovako napiše, ti sad doćeš svima da, ali ja nisam bahatni. Ali imaš potrebu da se pravdaš ljudima? Ne, pa kažem ti, nekad je to i bilo, sad da je to pravdanje, ne pravdanje, više da objašnje, isterivanje istine neke. Ali danas, ne, evo ti kažem, namerno glumim da sam drđija. I nek odu i nek misle da sam drđija. I šta? Tako je trebalo i ranije, ali ja ranije nisam imao ovaj mozak. Znaš, ranije nekako, u stvari, šta te bre briga šta misli neki... Znaš, kad kažu, delao si mi uvek uobraženo i... Pa šta, to i nije loša osobina. Tako napraviš, bre, da ne može svako da pomisli, mogu da mi priđe, mogu... Kao što sam i doživljavao 1000 puta od tih ljudi koji me nisu doživljavali kao uobraženog, nego baš kao da se znamo 100 godina i onda ti priđu na tako prostački način neki i misle da sad mogu, što su te gledali 2 puta na televiziji, da mogu da daju sebi za pravo svašta da ti urede. I onda ti opet, zato što si lepo vaspitan, ne odreaguješ kao kako bi trebao, nego... Opet fino. Opet fino, a osjećaš se posle kao krpa, razumeš? To su... Mene je jako zanimalo šta misle naši sugrađani o tebi, pa ajde da pogledamo zajedno. Ajde. Gledamo prilog. Veliki pozdrav za sve vas u studiju. Moje ime je Kristina Dinanović i ja ću sada prošetati ulicama našeg grada i pitati naše sugrađane kakvo mišljenje imaju o Milanu Kaliniću, kao i kada bi imali prilike, šta je ono što bi ga pitali. Znaš ko je Milan Kalinić? Ćao, da, naravno. Pratim ga na televiziji. Pa, dobar je glumac, dobar je reporter, šta je on već? Mislim, ja ga volim da ga slušam, da ga gledam. Je li bolji glumac ili voditelj? Pa, bolji je glumac. Kako mišljenje imaš o njemu? Mišljenje, mislim da je zanimljiv čovjek, ali također mislim da je malo impulsivan i drzak možda. Kako vam se on dopada, kao glumac, voditelj? Pa kompletna je ličnost, sviđa mi se i da ostane takav kakav jeste. A da li imate neko pitanje za njega? Pa imam. Da li mu fali Marinko Mačgalj? Hvala puno. A da li vi znate ko je Milan Kalinić? Naravno, znam. Kako vam se više dopada, kao glumac ili kao voditelj? Zabavljač. Bolje. Više mu priliči. Inače mogu da pitam da li mu neko fali sa javne scene. I toliko. Pa pitanja... Eto, koga je volio najviše prije sadašnje supruge? Imam pitanje kako, zapravo vidio sam ga skoro ovdje i dobro izgleda čovjek. I imam pitanje kako tako dobro izgleda i da li trenira. Da li imaš neki savjet za njega? Pa nemam nikakav savjet, osim da mogu slobodno kažem da je fantastičan glumac. Savjet? Pa mislim da je u godinama i mislim da bi trebao malo da smiri neke svoje strasti. Jedini savjet mu je da ne navija za Crvenu zvezdu. Zabavljač, glumac, voditelj... Jel niste nameštali u anketu? Nisam. Sigurno? Ja sam lično spremao anketu. Ne, dobro. A inače da je bilo nešto loše, ja bih pustio. Razumeš? Tako da, evo, ovako kako je, tako je.
Pa dobro, vidi, ovo su ljudi svi rekli lepe stvari. Nema sad šta tu... Ajde da ispoštujemo sve te ljude. Da li ti fali Marinko Mačgalj? Marinko Mačgalj i ja smo bili, ne mogu da kažem drugari. Nismo, ali smo bili onako više i od poznanika i od ne samo kolege. Bili smo onako dobri. I nisam ja puno vremena provodio sa njim. Nisam čak ni radio nešto. Radili smo u Pevaj brate i u Pevaj brate je bio fenomenalan. Minijatura za Oskara. I Marinko Mačgalj je vrhunski glumac, bio pretalentovan dečko za mnoge stvari. I za muziku, i predivno pevao. I radio i ko voditelj i tu je bio sjajan. I jedna divna osoba. I naravno ti fale takvi ljudi. Fale ti dobre duše, fale ti dobre duše, talentovani ljudi. Mislim da je mnoge uloge predivne mogao da odigra i da smo mi kao gledaoci ostali uskraćeni za uživanje u takvim ulogama. I to je stvarno jedna od većih tragedija i jedna onako od većih gubitaka koje sve nas zadesila. Veliki gubitak. Pogotovo iz naše branše. Da, veliki gubitak za sve nas. Ko ti fali sa javne scene? Manda. Kaže jedna gospođa ili gospođica da si jako dobar zabavljač. Pa dobro. Ja sam počeo onako u fudbaleri. Pa dobro. Dobro. Jesam. Mislim i ja da sam dobar zabavljač. Koga si voleo pre Sandre najviše? Pre Sandre? Aha. To je... Mi smo išli zajedno na akademiju, na klasu. Dobro. Tanja Anđelić. Jel ovo zna Sandra? Zna. Okej. Zna. Ja mislim ja zbog tebe. A Tanja mi je bila jedina, onako, da kažem, jedina i prava veza pre Sandre. I nju si iskreno onako volao? Tanju? Da. Da, bio sam baš zaljubljen. Baš. Koliko I ona ste u bili mene zajedno? i voleli smo se baš onako. Koliko ste bili zajedno? Pa bili smo jedno godinu i po dana, ne mogu sad tačno da se setim. Danas kada sretneš Tanju? Pa, oduševim se. I ona. A Tanja je jedna divna osoba, pre svega, stvarno divna. I jedna zabavna devojka, duhovita, puna života, puna. I Tanja će uvek biti deo mog života, mora da bude. Dobro. Prva ljubav, zaborava nema. Pa da. Je li tako? Da. Dobro. Do sada je bio jedan lep, onako, lepo smo razgovarali, lepi su bili tekstovi, sve lepo. Sad imamo na malo nešto žešće. Uzmi vodu. Samo ti kažem nešto. Zavisi na šta žešće misli, ali hajde. Milane, da li ti je izgled koji sada imaš pomogao ili odmogao u životu, karijeri, pošto tebe žene obožavaju? Ja kad sam rekao da ti gostuješ kod mene, onda se javljaju i tako mi pričaju. Izvini sada. Evo ti sad kažeš tebe žene obožavaju. Uglavnom kad me najavljuju bilo gde, ne znam gde sam, evo recimo u kod isto je tako nešto rekla o svoje vremeno koje sam gostovao u puno puta. Znači uvek je bilo, evo ti si muškarac koga vole žeko. Ja kunem ti se, časna reč. Ne, sad će mi kažeš da nisi svestan kao toga. Ne, ali časna reč. Nemoj da me teraš da se kunem u sad najmilije. Časna reč ja sebe i mene je, kad mi to ljudi izgovaraju, ja se osjećam nekako, ja stvarno to prvo ne doživljavam to ni na svoj koži u nešto u svakodnevnom životu. Ali prija. Molim? Prija. Ne, naravno da prija, ali hoćeš iskreno ti kažem, ja uvek to doživljavam kao da me ljudi da to izgovaraju, eto tako radi reda, gosam pa sad da izmisle i da kažu i ovo i ono, čak možda me malo izezaju, eto, tako doživljavam. Zato što stvarno sebe, kako ti kažem, niti vidim da žene tako kao kad se pojavim pa kao... Kao ne skaču na mene kad prolazim ulicom. Dobro, a reci mi... Ali da imam dobru formu, ne samo za svoje godine. Ja ne mogu za sebe kažem izgledam dobro za svoje godine, ja izgledam dobro. Znači, da se skinu sad i klinci od 30 godina pored mene, od 90% klinaca ja bolje izgledam.
I znači, ja izgledam dobro, ja sam svestan što se tiče tela, zato što volim sport, održavam, pazim šta jedem. Ja imam 51 godinu. Znači, u 51 godini uopšte nije lako ovako izgledati. Nije lako. Ali tebi ide od ruke. Pa ne ide, mislim, ide mi od ruke, Sada. može svakom da ide od ruke, ali znaš koje su to dricanje i mučenje? To ljudi moraju da shvate. Jer stvarno s 51 i sa 35, to je nebo i zemlja. I ja sam svestan toga da ja držim, da mogu mnogo da uradim sa svojim telom i fizički i kondiciono, da sam... Koliko možeš sklekova da uradiš? Pa mogu, dosta. Koliko? Pa mogu, recimo, iz cuga, sad kad bi me spičio adrenalin, recimo da sad krenem ovde da radim, neću, nego samo kažem, kad bi to i kad ljudi me gledaju, mogo bi sigurno 100-tinjak, možda i više. Iz cuga. Znači ti si u fantastičnoj formi. Jesam, pa... Ovdje te stopiram, idemo na sljedeći naslov. Ajde. Milan Kalinić, ne voli predigru. Odmah prelazim na stvari. U se tam sve luđi. Kad sam ovo rekao? Ne znam, ja tebe pitam. Zato te pitam. Ovo je vratno bilo neko zezanje, pa... Zato te pitam za sklekove, za formu. Voliš predigru? Ne voliš? Misliš bukvalnu predigru ili... Bukvalno, da, bukvalno. Da, volim. Voliš, znači demantuješ naslov. Demam, a ovo je bilo neko... Čekaj, pokušam sad da se setim i na vrh mi jezika šta je bilo u kom kontekstu. Vidi, naravno da volim predigru. I volim da je predigra vrlo maštovita, ali nisam ni protiv toga kada dođemo u tu situaciju da... Znaš, kad je neka strast, nešto, pa ti predigra ne treba. Da preskočimo taj ideal. U stvari, treba sve raditi onako spontano kako ti dođe. Da, kako osjećaš. Kažu za tebe da si veliki romantik i da si te devojke koje si imao pre Sandre, pre braka, da si zaista veliki romantik, da tako umeš romantično da izvedeš na večeru, da pokloniš cvet, da se posvetiš ženi. Umem. Jel danas tako sa Sandrom? I Sandru sam tako osvajao na tako razne načine. Voleo sam da recitujem uvek. Je li dalje osvajaš Sandru? Pa, znaš šta, ne mogu da kažem da se svesno trudim. Možda sam se malo i ulenjio, ali možda je čime tu i dalje sa mnom na neki način je osvajam. Nešto uradim možda nesvesno što... Da, od 2006. godine si sa Sandrom. Od 2005. Od 2006. u braku. U braku. Da, pričam za brak. Od 2006. u braku. Je li ista ljubav danas i tada? Ne može da bude ista. U stvari, to sad možda zvuči grubo. Zaljubljenost i strast prođu. Pa drugačija ljubav, na drugačiji način. Sad, nije ni ta ljubav ista. Drugačija. I to je tačno. To nije sada drugačije. Znaš, drugačije nekako... Ne možeš da meriš to vreme. 2006. smo bili nas dvoje, faktički momak i devojka. Sad iza sebe imaš Teu, Vuka. Sa njima šta smo sve prošli. Mi sami šta smo sve prošli. Gledaš deca kakva su ti, u šta su izrasla. To je plod neke zajedničke borbe, žrtve. Pa naravno da je to sad prešlo na neki naš. Neke stvari su se učvrstile više, neke stvari su se, zbog toga što su se ove učvrstile, ove su olabavile. Razumeš, nekad su ove bile čvršće, ove to je... Ne može sad sve da bude. Negde zategneš, ovo popusti, negde... Ali umeš da kažeš, to je pretero sam. Daj, stani, Milane, malo. Umem. Umeš da kažeš izvini? Umem. Ali očekuješ da ti se ljudi izvine? Da. Da, zato što se ja izvinim i ja i zato što ja znam i da saslušam, znam, operisan sam od sujete, od ega, znam da... I onda to volim kad vidim i kod drugih. Dobro. Ne očekujem, zašto sam shvatio kakvi su ljudi. Dobro. Ali kad vidim, znam da cenim to jako. Kada ste pitali da li veruješ u srećan kraj, izgovorio si verujem, ali samo na masažama. Molim? To možda je tačnije bio... Ovako si odgovorio? Ne, jesam, to je tačno. To se sećam toga. A možda bi tačnije bilo, sam rekao... Kako? Jedino u masaži bi voleo happy završnicu, ali srećan kraj. Pa znaš šta? Verujem. Mislim, ako ne bi verovao,
onda bi ti život bio jeziv. Ne znam ni da li bi onda imao neku pointu i svrhu. Ali zaista, onda bi stvarno morao da budeš neki opasni mrgud, neki pesimista, mizogen, teški neki, da živiš tako da misliš da srećnog kraja nema. Znaš, ali ja nisam taj tip. Jasno. Izjavio si da gledaš porno filmove i kada ste pitali kakve voliš, kažeš kepec i debele žene. Da, to je bila šala. To je šala, ili nije tako? To je bilo, molim? Nije tako. Ba nije. Šta nije, da gledaš porno filmove ili da voliš kepec i debele žene? Ne, porno filmove gledam i za sebe uvek s ponosom kažem da sam pornofil, zato što imam jednu teoriju. U stvari imam dve teorije. Molim te, izvoli. Muškarac koji ne gleda porno filmove, obe se svode na isto. Znači, jedna teorija, muškarac koji ne gleda porno filmove i druga teorija, muškarac koji ne prati sport, s njima nešto nije u redu. U kom obimu, šta, ali nešto nije u redu. Nisu skroz pravi muškarci. A ti i jedno i drugo? Ja i jedno i drugo, da. Ja sam pravi muškarac. Jel to i Sandra kaže tako? To sve žene kažu. A Milane, si imao nepristojne ponude nekad od žene? Jel se dešavalo to? Jesam. Stvarno? Da. Kako? Imao sam i od muškaraca. I od muškaraca? A mene zanima od žena. Dobro. Kakve su nepristojne ponude? Pisale ti na društvenim mrežama ili uživo? Ili... I na društvenim mrežama i licem u lice. Lice u lice? Da. Šta ti kaže? Molim? Šta ti kaže lice u lice? Pa kažu, ponude, svašta su mi nudili. I kako reaguješ u tim trenucima? Pa znaš šta, nešto... Reagujem ljubazno uvek. Nešto šarmantno odbijem, a nešto šarmantno prihvatim. Ali uglavnom šarmantno to radim. Šarmantno radiš? Da. A je se nekad desilo, na primjer, da posle predstave, pričamo period pre braka, posle predstave, posle nekog snimanja, da odeš negdje sa nekom devojkom koju apsolutno do tada nisi poznavao? Koliko mi se puta to desilo? Desilo mi se dok sam bio sam, bez Sandre. Mislim, ajde sad glupo pričati o tome, ali ajde ako me, kao samo jedan detalj iz života, dešavalo mi se bukvalno da mi zazvoni na vrata, neko ja otvorim, devojka neka, evo došao sam da te upoznam, isto saznala sam gde živiš. I u sljedećem trenutku, to je ono kao u porno filmu kad uzmeš da premotaš dosadni deo. Da ubrzaš, jel? Da, dosadni deo. Znači, zdravo, došao sam da te upoznam. Vidi, ništa ne znam o njoj. Otišla je, ne znam ni kako se zove, nije mi rekla ni ime, ništa. Ne znaš ni ime? Znači, mogla je da bude nosilac spolnih obolenja, mogla je da ima, ništa, znači, razumeš? Mogla je ima skrivenu kameru da me snim. Dobro, tad sam bio momak, pa ne bi bili posljedice. Možda eto ljudi bi videli kakav sam u seksu. Ali mogla je bilo šta. Mogu sam... Ja po tome kad sam posle razmišljao, kažem, Bože, Milane, kolika si budak, koliki si kreten, bre, nekad gluperda, stvarno. Ali znaš šta, to je to u meni jače. A jesi pristalica seksa na jednu noć? Apsolutno. I nemam ništa protiv devojaka koje to urade zato što im se tako desilo u trenutku, osetile, ali to isto da to urade na jedan, aj tako da kažem, da upotrebim taj muški izraz za žene, da urade na jedan šmekirski način. Što da ne? Ružno je kada to radiš non-stop. Ružno je kada to radiš non-stop i kad radiš sa muškarcima iz istog društva, kad takve neke stvari radiš, kad može svako da ti ima, a kad ti se desi nekad, kad osjetiš da je... Kao da oni nju biraju, a ne oni njih. Kad ti proradi, znači sve je dozvoljeno, pa i seks za jednu noć i ništa to nije strašno. I to te uopšte ne etiketira ni na koji način. A jesu ti nudili nekad neke trojke, orgije i tako to? Pa i to sam svrstao u ono malo pre pitanje. U ono što si, da, aha. Da. A jesi prisustvovao nekad takvim stvarima? Jesam. I? Šta? Pa kako ti je bilo?
Mene kao starog pornofila pitaš kako mi je bilo u takvim stvarima. Čekaj, pa jel bi ponovio to? Jel bi ponovio to? Ponovio bi mnoge stvari u životu. Između ostalog i ovo. Da. Jel? A si u s***u danas mnogo luđi nego što si bio? Da se vratimo na naslov. Luđi, ne mogu kažem luđi, ali to je pravi izraz. Iskusniji. Iskusni. Pa, sve što nosi ta reč. Ali da ne objašnjam sada. Da li je jako bitan za brak, vezu, očuvanje braka i svega toga? Jeste. Kakav je bio poljubac sa Kalinom Kovačević u predstavi? Pa bio je onako glumački pravi. Jesi imao nekad seksi scene? Ne. U nekom filmu i negde? Ne. Jel bi prihvatio? Bi, kao što bi sve prihvatio u glumi ako je deo nečeg većeg, značajnog, umetnički opravdanog. Da li scene mogu da budu, da se svrstaju u umetnost? Itekako. Itekako. Sam po sebi je umetnost. Kako, za koga? Pa ne, sad ću da ti reći. Pa izvini. Ti sve možeš da obesmisliš. Slikanje je... Čekaj, pričamo o činu ljubavi ili pričamo konkretno... Ne. Evo, sad ću da ti objasnim. Ti sve možeš da obesmisliš. Dobro. Slikanje je umetnost, je li tako? Tačno. Ali sad ja da uzmem i da krenem, da škrabam i da crtam najveće gluposti to. I ti kažeš, čekaj, šta radiš, ovo je prosto, primitiv, budalaština. Ja kažem, izvini, je slikanje umetnost? Kako možeš to da kažeš? Ovo je moj neki... Mojih ruku dela. Da, Tako da ti sve možeš da doživiš i da ga konzumiraš kao primitivac i na najnižem nivou, a možeš od toga da napraviš i umetnost, ali pravu umetnost. Jasno. To sam ja negde otprilike, to ja... I dan danas. Ja sam Michelangelo X. Da ti ne pričam koliko sam imao tih sekstinskih kapela i... Koliko si imao? Koliko si imao tih seksova na jednu noć? Koliko je bilo tih seksova na jednu noć? Ne mogu se sjetiti. Ne možeš? Ne mogu, a i da znam, ne bi... Evo, istina, ne bi sad... Odmah počnem da mu drhte ruke. Ajmo na sljedeći naslov, može? Može. Ajde. Milan Kalinić je otkrio da li je imao iskustvo sa muškarcima, pa priznao. Šta sam priznao? Pa eto, ja tebe pitam. Šta si priznao? Ha? Mislim, ja znam šta je to, ali ja želim... Pa reci mi, baš me zanima. Kako? Ne mogu se setim ovog, ne znam šta sam... Ovo je samo naslov, ja sam samo naslov prepisao. Pa dobro, šta ti kažem, pa priznao. Pa priznao da bi, sad tu može 1000 da se nastavi, pa priznao da bi svakog muškarca koji mu ponudi tako nešto... Pisalo se mnogo o tome. Baš ima puno naslova. Čak je i Andrej Milošević izjavio da bi sa tobom snimao gej scenu jer jedan prema drugom osjećate nešto. Pa dobro, ja bi sa njim. Ako bi sa nekim, to bi sa Andrijom. S Andrijom. Ali se dosta pisalo... Zašto bolje izgledam kad se skinemo? Pa bi dominirao u kadru. Ali pritom, kad kažem bolje izgledam kad se skinemo, ne mislim na telo, nego na... Okej. Andrija, izvini. Ne, pa Andrija je moj brat. Ma naravno, šalimo se. I on to sve zna, nije on. Prestani. Pisalo se mnogo o tome. Nudili mu muškarci brak, nudili mu veze, nudili mu sve i svašta. Pa ja rekao sam ti malo, primao sam i od muškaraca nepristojne ponude. Pa šta, nasmeješ se? Kako reaguješ na to? Nije super. Ispričam se, znaš, interesantno mi. Niko nije bio ništa ni agresivan, ni jednostavno ljudi. Lepo objasnim. Znaš šta me uvijek interesovalo kod takvih muškaraca? Pošto ja za sebe smatram, a i ovako kad pričam, stvarno nikom još nije, pogotovo devojak, smatram stvarno da sam ja pravi muškarac. U smislu da ne možeš ni na osnovu najsitnijih detalja kažeš on je možda gej. Ja stvarno se sebe tako doživljavam. I kad pričam sa ženama, nije mi ni jedna žena rekla da imam nešto što bi recimo kod nekih drugih muškaraca videle. I onda kad mi tako muškarac priđe, mene to... Ja kažem, a zašto si pomislio da sam ja neko ko voli muškarac? Na osnovu čega? Baš me zanima. I šta ti kažu? Mislim da
Nijedan mi nije rekao da imam nešto. Pa što prilaze? Zato što imali su puno iskustva baš sa muškarcima koji to totalno prikrivaju dobro. To ispostave se da su gevi. Znaš, eto. To je onako dominiralo u odgovorima. A se desilo da pređu nekad granicu? Ne, muškarac? Ne, stvarno. Vrlo sam retko imao i slučajeve za ovih 20 godina uopšte da je neko prešao granicu u bilo kom smislu, ne samo o ovom, nego ovako. I stvarno, vrlo retko. Bilo je, naravno, ali ne da bi to sad nešto bilo alarmantno. Ok. Jedan zanimljiv podatak. Otac glumice Anastasije Mandić posle razvoda počeo da živi sa tvojom mamom Bobom. Jeste. Šta je to? Koja je to slučajnost? Ovdje ćemo jako kratko. Koja je to slučajnost? Prvo, Anastasija i ti ste jako dobri prijatelji. Ne, pa nije to slučajnost. Nismo mi bili prijatelji pre toga. Pre toga, aha. A ne, mi smo postali tako prijatelji. Oni su živjeli zajedno 8 godina. Da, dugo su živjeli zajedno. 8, 10, tako nešto. Mi smo, Anja i ja smo se upoznali preko naših roditelja. Preko vaših roditelja? Pa da. Peca je doveo svoju ćerku, moja mama je dovela mene i brata i mi smo... Na upoznavanje? Da, i u početku je to bilo onako... Mi nikad nismo imali sestru, rođenu. Imali smo tetki to, ali nismo nikad... Ali imaš ti brata po očevoj strani? Imam. Tako, jesi okej sa njim u kontaktu? Da. I onda se pojavila ona i to je u početku bilo, mi smo onako bili malo prema njoj, malo smo je onako, dva mangupčića, malo smo je, i ona nije mogla očima da nas vidi u početku. Međutim, vremenom našla nam je žicu i to je ostala, kako da ti kažem, jedna... Je li to prijateljstvo baš čvrsta veza? Pa prijateljstvo je... To je za nijansu prevazišlo i prijateljstvo. To je otišlo i korak dalje. To je stvarno... Ali se dešava da ti tvojim prijateljima nešto, na primjer... Anja je osoba, vidi, to je jako teško reći za nekog ko ti nije krvno srodstvo, znaš, ali Anja je osoba za koju ja mogu da tvrdim da me voli na pravi način. To je retko da možeš da tako kažeš za nekog. I to je bogatstvo u životu imati. Je li jedina koleginica koja te voli na taj način? Pa ne, vidi, ima koleginica puno koje ja obožavam i obožavaju mene. Recimo i Anđelka Prpić i Anđelka Prpić je isto onako... Ali je sa Anjom zaista posebno. Ali Anju ne bi bilo ni u redu da prema Anji da Anju poredim sa drugima. I svi drugi bi to i shvataju. Zato što ja sa Anjom imam stvarno... Ja sa Anjom šta sam prošao i to je... Mislim, Anja je onako, Anja je... Nije to ni sestra, ne možeš da nazoveš ni sestra. To je nešto. Da. To je nešto. Jovana Jeremić je izjavila da ti voliš žene i pališ se na žene kao što je ona. Da. Potpuno je u pravu Jovana Jeremić. Konačno da jedna žena shvati moj ukus i da ga tako javno iznese. Eto, sad žene, znate kakve žene treba da mi prilaze. To je tvoj odgovor? To je moj odgovor. Dobro. Ok, Milane, hvala. Reci mi, da li je postojalo da nekada sa svojim suprugom ne razgovaraš? Jeste. Koliko traje to? Pa ne dugo. Ne dugo. I ko popusti? Pa nekako spontano. Oboje. A vaš brak je... U stvari, često se pisalo o vašem braku, često se pričalo. Jedna strana kaže oni nisu par, oni nisu jedno za drugo. Druga strana kaže oni su idealni ljudi da oslikaju par, ljubav, porodicu. Iskreno ti kažem, ako neko zna šta se piše o njemu i čita i prati, izlazi mu i šalju mu, to sam ja. Nikad ni nigde, ni za ovih 20 godina nisam naišao na rečenicu nigde, oni nisu jedno za drugo. Ovo sad prvi put čujemo tebe. Baš ono što susrećem i što svugde... Ne, pričam ti o ljudima u globalu. A o ljudima? Da, o ljudima ovako... Pa verovatno ima... Da, nego kažem, ljudi su negde podeljeni, zaista. Mediji vas oslikavaju kao ideal. Da. Izvini, pa dobro. 20 godina smo zajedno. Znači, mi očigledno smo bili jedno za drugo i očigledno smo funkcionirali. Čak i da od danas ne budemo više zajedno.
20 godina nije mala cifra. Pa kako mala cifra? I poslije 20 godina i da ne budemo od danas više zajedno, ne možeš da kažeš nismo bili jedno za drugo, jer 20 godina je, pritom 20 godina ne formalnog braka. Mi smo svih ovih 20 godina imamo onaj pravi brak. Svađamo se, volimo se, izlazimo, idemo zajedno, kad govorim, mislim na nas dvoje, idemo zajedno u bioskop, pozorište, idemo zajedno, putujemo. Lepo nam je kad se nasmejemo jedno drugo, iznerviramo jedno drugog. Za 20 godina ste prošli sve i svašta. I lepo i ružno, verovatno. I negde neke stvari iz prošlosti, verovatno. I vi negde imate zaista otvoren odnos jedan prema drugom. Da li je bilo testa u vašem braku? Jeste. Ajmo na sljedeći naslov, molite, mnogo me zanima. Kad čaršija bruji da te žena vara sa vlasnikom kluba. Bio je to ispit za Sandru i Milana Kalinića, a njegove reči i danas odzvanjuju. Kad sam rekao test, nisam mislio na ovo. Ovo je budalaština. Ovo je stvarno budalaština. Ovo nema veze. Da se ne vraćam to, ali to je period kada sam bio na jednoj televiziji, pa drugoj, pa ovo, pa to su, znači, bukvalno... Ovo nema veze ni sa čim. Ma nema veze, znači, znaš, kad nema, ništa nije bilo. A kada onda kažeš kao test, šta je onda test da muž ženu testira ili žena muža? Čemu to, kakvi su to testi? Pa ne, kad ti kažem test, znači, mislim, čega? Ljubavi? Teške životne situacije, komplikovane, koje testiraju naš odnos, našu ljubav, naše razumevanje, našu zrelost. Jeste se mešali roditelji u vaš brak? Ne, nikad. To niste ni dozvoljavali, ni nisu oni htjeli? Ne da ne bi ni mi dozvoljavali, ali i njeni roditelji i moji roditelji su apsolutno roditelji koji bi pre skočili sa zgrade nego se umešali. Znači, mi imamo... Vidi, da ti kažem nešto, ja to objašnjavam mladim ljudima. I to je tajna, ovo kad ti kažeš kako 20 godina brak, ovo i toliko dugo. Naravno da je najbitnije ljubav, zaljubljenost, strast, privlačnost između dvoje ljudi. To je najbitnije. Za početak. Ali onda, kad hoćeš nekim decu da praviš i kad ulaziš u nešto sa namerom da to bude za ceo život, ti moraš da povedeš računa o svim stvarima. Ne moraš. Možeš da ideš iz toga, ali ovo je najbitnije. Ali budi ubeđen da su velike šanse da onda to ne bude za ceo život. Ja sam ušao u ovo onako iskreno, bum, zaljubio se kao nikad do tada i upoznavao Sandru vremenom, shvatio kakva je ona. Ali onda sam upoznao njene roditelje. Pa sam shvatio kakvi su joj roditelji. Pa sam upoznao njenu sestru, pa sam shvatio kakva je sestra. Pa sam upoznao dečka njene sestre, pa sam shvatio kakav je taj dečko. Znači, kakva sestra bira, znaš ono kad kažu s kim si takav si. S kim si takav si. Pa sam onda upoznao njene prijatelje. Pa sam shvatio ko su joj prijatelji. Pa sam vidio kako se ti prijatelji ponašaju prema njoj, pa zbog nje prema meni. Pa sam shvatio da je to jedna skroz zdrava sredina. Da su svi u njenom okruženju normalni ljudi, pošteni ljudi, ispravni ljudi. I onda sam odlučio da uđem za to. Da uđem u to. I zahvaljujući svemu tome, mi trajemo ovoliko dugo. Ozbiljan proces ti si prolazio kroz sve to. Svako mora da prođe taj proces. A sutra kada se bude tvoja ćerka... I svako će da bude u srećnom braku onda. A kada se bude tvoja ćerka udavala, da li ćeš detaljno isto tako proveravati? Pa neću ja proveravati, ja ti opet sad kažem. Njeni roditelji, baš zato što su bili takvi, ja se neću mešati, ja ću pomoći savetom. Hoćeš reći ovo nije dobro, meni se ovo ne dopada. Naravno. Ali neću biti tako nametljiv i odmah. Znači, morat ću mnogo da imam argumenata i dokaza za to pre nego što izgovorim. Znači, morat ću da budem 100% siguran da bi to moje ćerki ja izgovorio za njen izbor. Ali to su mnogo bitne stvari. To sve utiče. Jer ljudi se, ali znaš kako, nisam imala pojma da je on takav, nije mi. Pa kako nisi imala pojma? Pa vidiš sad ko su mu prijatelji? Da.
Pa i tada si vidio, ili obrnuto, nisam imao pojma da je takva. Pa kako nisi imao pojma? Kako? Vidi s kim se druži, vidi ko se, vidi kako živi, vidi kakav odnos ima sa sestrom, sa bratom, s roditeljima. Znaš što? Razumem. Ali ljudi, kad kažu ljudi stvarno, jer ljudi samo gledaju tebe ili mene, to jest gledaju samo partnera. I to im je kao, ali on je divan. Čekaj, bre. Pogledaj širu sliku, pa ćeš vidjeti. Pogledaj s kim se druži, gde ide, šta su mu interesovanja, ko su mu roditelji, kako roditelji gledaju njega, kako u toj kući majka gleda na oca, kako otac gleda na majku, kako, to su sve stvari koje moraš da... I kad to sve vidiš, naravno da na kraju treba ljubav između vas dvoje, ali ti onda sam sa sobom trebaš da kažeš, moja ljubav je tolika, ja ovu ženu toliko volim i ona je toliko dobra da ovo sve drugo zanemarujem. I onda, kroz ceo život ti ideš zanemarujući te druge stvari. Ali ti ako uđeš u to, a nisi ni vodi račun, tebe će onda to da strefi i ti će kažeš čekaj bre, šta je sad ovo, ne mogu ovo da izdržim. Aha, jasno. Milane, ovaj naslov, kažeš da je budalaština, ovo demantuješ. Koje? Ovaj naslov što je bilo za tebi i za Sandru. Vidi, ne budalaština, nego dobro, ali... Ne, pa ja volim da kažeš. Gledaj, da je tu stvarno nešto bi i da je, pa to bi... Tu se uvijek tako pojavi sporadično samo to. Eto, i ništa ne... Ništa se ne bi pričalo o tome i da je nešto da... Nego to je tako neko napisao i... Jasno. Da li je istina da je pokojni Laća zabranio tebi da prilaziš Marininom grobu? Evo viš, i to je... Nije, mene čovjek ni ne zna nije. Nego jednostavno zabranio je nekim drugim osobama koje su se u tom trenutku naišle, kako sam ja bio iza tih osoba ili u grupi, kako je on rekao, došao i zbog tih nekih drugih osoba zabranio dalji ulazak, onda sam se ja našao tu, nisam mogao, okrenuo sam se i otišao, ali nema veze sa mnom. Ja čovjeka niti ne znam, niti nije imalo. Ne sa mnom, ni sa još tu 20-ak drugih ljudi koji su se zatekli slučajno. Dobro. Reci mi, ponižavajuće uloge si dobio nekad? Ponižavajuće? Aha. Je li bilo nekad da kažeš, znaš šta, ovi mi ponudili ulogu, ali stvarno je ponižavajuća uloga? Je li bilo toga? Ne. Nije? Dobro. Možemo sljedeći naslov? Da. Idemo. Ubio sam čoveka. Bio je nabijen na volan sa otvorenim očima. Ispovest Milana Kalinića o strašnom udesu koji je izazvao. Viš, i ovi naslov koji su ovako stavili, mislim, ja ovo stvarno jesam, ali rekao sam, u tom trenutku pomislio sam... Pomislio si na ovo? Ubio sam čoveka, znači ja ga nisam... Ali ovo kad pročitaš, ovo prodaje, ovo neko odmah bi... Ja bi odmah da vidim, ovo je ubio čoveka kad, daj da pročitam. Znaš, to je ono saobraćajna nesreća što je bila. I u jednom trenutku ja, gledajući celu tu situaciju, mislio sam da sam ga stvarno i pomislio. I onda sam sam sebi rekao, ubio sam čoveka. Šta sad? Da, kad si vidio sam prizor i sve to. Kad sam vidio prizor, da. 1. mart 2015. godine u selu Dupci kod Brusa. Je li tako? Da. Danas kad dođe 1. mart, jel te vrati na to? Ne. Evo ti sad si rekao, pa si me podsjetio da mi si me pitao, znaš kad je to bilo? Rekao bi ti negde zima, pošto znam smišljeno skijanje. Mislim čak da bi pre rekao februar nego mart. Ne, uopšte ne. Valjda sam to... Potisnuo negde i sklonio sa strane. U tom trenutku, šta si rekao sam sebi? Neću puno te diram na ovu temu, ali kada si to izgovorio, kada se deseo sam taj... Pa evo, ovo sam pomislio, to je bilo par sekundi posle sudara. Jer ja izlećem, vidim čovjeka koji leži ovako otvorenih očiju. Izgleda kao da je mrtav i to sam pomislio prvo. Ubio sam čovjeka, moguće. I onda pogledam kao moje deci i druga pomisao je bila uništio sam svima život. I ovima, i mojima, i svima. Na svu sreću, hvala dragom Gospodu Bogu, to je bio samo utisak moj, činilo mi se, sve se završilo bez posljedica većih. Bogu hvala. Da. Milane, pretres za tebe završen. Mogu ti reći, gledao sam neki tvoje intervjue i tu mi se neke stvari nisu svidjele, ali rekao si ne radiš sa svima na isti način. Mogu ti reći da sam uživao u ovom razgovoru. I da si baš onako lepo vodio razgovor.
i da si prošao na jedan interesantan način, mislim, sa postavljanjem pitanja i pitanja koje si imao kroz ovaj moj, da tako kažem, život. Pa negde sam mislim, izvukao iskreno nešto... ti ovo govorim zato što eto, malo sam možda očekivao nešto drugo. To što si ti očekivao, ovo su samo stvari koje su, to jest naslovi koji su mediji o tebi pisali. Jeste, ne. Ali smo, Boga mi, večera saznali neku drugu tvoju stranu, pa smo saznali šta voliš i šta ne voliš. Pa mislim da je bilo onako turbulentno i zanimljivo. Jeste. I kad ovako sad pred krajem emisije, ja te pitam, posle ove emisije zaključao Milan Kalinić je šta? Milan Kalinić je čovjek koji nije samo jedna stvar. Hvala ti puno na gostovanju, hvala ti što si odvojio vreme i što si po prvi put bio u mojoj emisiji. Hvala i tebi. Što si odgovorio na moja pitanja i stvarno bilo zanimljivo i turbulentno. Jeste i meni, rekao sam ti iskreno. Hvala ti. Hvala. Poštovani gledalci, hvala i vama što ste bili uz emisiju Pretres. Čuli Milana Kalinića sa one druge strane. Ne menjajte kanal, ostanite na najboljoj televiziji. Zapratite nas na našem YouTube kanalu i društvenim mrežama. Do gledanja, doviđenja.